Dobar dan, dragi moji fenomenalci. Okupila sam sobstvene fenomenalce u svom stanu da vas od srca pozovemo na Wake Up 3 u Ljubljani, 2.4. na kojem će biti fenomenalni Lisa Nichols, Smiljan Mori, Ana Bučević, Aleš Lisac i dr. Mel Gill, autor bestsellera Metatajna. Od srca vas pozivamo i radujemo se da zajedno sa nama učestvujete u spektaklu koji će biti u Ljubljani. Pre svega se nadamo dobrom provodu, zato što, mislim, vidite ih sami, ne može biti loš provod. Veliki pozdrav svima, ja sam Nikola i idem na Wake Up 3, za koji sam čuo od Tamare Baroš. Razlog mog odlaska u Ljubljanu 2.4. jeste taj što želim da spoznam neke nove stvari u svom životu, poznam neke nove ljude. I zato što jedna reč, jedna rečenica, jedan video, jedan seminar ili jedan čovjek mogu potpuno promijeniti vaš život. Veliki pozdrav. Ćao fenomenalci, ja sam Maja. Odlučila sam se da idem na Wake Up 3 zato što su moje misli gladne znanja, zato što je moj um otvoren za nova znanja i zato što nikada nije prepun za nove informacije. Od seminara očekujem da izoštri dioptriju moje inteligencije i da nam otvori vrata ka intuitivnom umu i istinskom znanju kontrolisanog toka umovanja. Vidimo se! Dobar dan, dobri ljudi. Ja sam Kristina i idem u Ljubljanu na Wake Up 3. Za to sam čula od Tamare Baroš. Kupila sam kartu. Idem, zato što već dugo pratim Anu Bučević, Smiljana Morija, Lisu Nichols i jako želim da ih vidim uživo i želim da čujem te informacije koje će oni tamo da nam obezbede i jedva čekam i pozivam vas sve da se pridružite. Ćao svima, ja sam Aleksandra, za Wake Up 3 sam čula od Tamare Baroš i tamo idem zato što želim da kreiram svoje ciljeve na potpuno novi način. Smatram da sam dovoljno hrabra da transformišem svoj život kao što sam i do sada radila. Energija će tamo biti fenomenalna i ekstra ćemo se provesti. Želim ovim putem da pozovem što više ljudi da nam se priključi i da svi zajedno uživamo u životu. Dragi moji, ovo je sve od nas za danas. Ono što ćemo da uradimo jeste da ćemo da vam obećavamo, da ćemo redovno da vas obaveštavamo o fenomenalnim seminarima, događajima, radionicama koje organizujemo mi i Big U Akademija zajedno sa nama. A do tada, ostanite u Vortexu i pratite to.